Forum žena takođe najoštrije osuđuje nasilničko ponašanje koje je u našoj realnosti sve više prisutno. Demokratski ciljevi i borba za vlast ostvaruju se u okviru institucija i na izborima. Smatramo da je neprimereno da trpimo uvrede, strah i poniženja onih koji nisu zadovoljni određenim ponašanjima i hoće to na nasilan način da ostvare. Mi kao majke i kao žene borimo se za jednake mogućnosti, demokratska prava i u okviru svojih programa i onoga što radimo, nastojat ćemo da svi ljudi budu ravnopravni, zaštićeni, poštovat ćemo zakon i zato smatramo da vinovnici ovakvog nasilja zaista treba da budu pozvani na odgovornost.